strane čestitke za pobedu uz jednu konstataciju da posle ovakve igre protiv veoma čvrste ekipe iz Zaječara čovjeku treba bude krivo što niste možda u ovom trenutku ozbiljniji rival ekipe Niš 92, mada još uvijek nije sve gotovo. Tako, ova ekipa nije, vaša deluje ozbiljno. Nije gotovo još ništa, idemo ekipi Niš 92, oni su slabiji nego prošle godine. Tu utakmicu tu što smo odigrali tu u Pirotu tako se otvorilo kao što smo mi dobili u Zaječaru, to je vratilo se tu u Pirotu, ali opet ponavljam, znači možemo da dobijemo ekipu i Niš 92 i tamo u Nišu. Ovoga puta je iskusnija ekipa igrala, veća minutaža je bila za ove starije, očigledno da je protivnik nalagao takvu igru. Tako je, znači protivnik je iskusan, znaju kad treba da se namesti za faul, kad treba da drže loptu, tako da sam ja morao iskusni igrači da pustim. Pravi primjer je recimo Marko Pešić dao dva gola, igrao dobro, ali u par situacija napravi faul kad nije potrebno i iz tog razloga sam postao iskusni igrač. Dobro, ovo je jedna od utakmica koja daje veru da može do kraja nešto se dogoditi. Tako je. Ja ponovo kažem, meni nije me strah protiv ovakvih ekipa koji su, da kažem, jake. Znači, imamo motivacije sa takvim ekipama da igramo. Međutim, problem je u ovim malim utakmicama, da kažem, sa slabim protivnicama, gde smo mi, da kažem, dobili utakmicu pre utakmice. I to je mnogo teško da se igra tako.